Aki? Aki? Skače. Jeste, i onda me pita ona da sam ja hranila taj bokser. Pa to stalno, ja isto kažem. Ne, ja sam mi samo pomalo dala. Hranite, vi hranite. Kažem, ja ne mogu sve bokse da hranim ovde. Mi treba prikoli. Na post. Svičko, a ti? Ona je toliko hiperaktivna i ona se vreži na ovu Anabelu jadnu. Dođi. Ona je mnogo. Smeško moj, nemoj se Milena. I ja se smejem, Milena. A je li ona na sajtu? Nije, ali on ne zna da hoda na povodac. Pa mali je bre, ja mislim da bi se naučio. Aki? Smeški. Jao, kako se umiljava. Kako se ona umiljava. Ja ne znam šta misliš, da li da ga stavim? Pa dojte da ga stavite da ga slikamo. Smele. Vidiš? Evo smeju se. Smeško. Šta si rekao? Anabela, dođi. Aki? Gdje si? Mnogo dobra, već je osedala. Pa Ovo star. je dobro, ovo je drvdova. Je leglo.